Po 210 od mene. 200-210. Ali ti dolaziš u Beograd i kako je to? Ja da. Jesi. Branča dolazi. A ja sam pre kad sam imala sredu slobodnu, svake srede dolazila, to se znalo. A koliko je tebi to ovde? Baš. Koliko ti je? A meni sad vremena. Samo toliko? Da. A to je brzo, jebate, to je ništa. Ma da, pre sve autoput, super. A malo više od sata, a? Ne, od rampe do rampe je sat. Od rampe do rampe, da. Možda i manje od sata, od rampe do rampe. Nije manje. Pa zavisi koliko ideš od toga. Pa brate, voziš 140. Mi kad idemo sa Zafirom, idemo 100-110. Ili 8 se natovarimo. 7 ili 8. A koliko tebi treba od tvojeg mista? A? Od Beograd? 2 sat i po? Pa i 2, kaži kad 2 kad ideš 100. 110, tako. Jer mi tako idemo zato što se tovarimo 8 u kola. Polako. Ona za 7 registrovana, a 8 se vozimo većinom. Za 7 registrovana? Pa za 7. A, Zafira, ona karavan. Da, karavan. Karavan. Karavan, one su sve takve za 7. I toliko. Meni je auto registrovan za 4. Za 4? Opali neki. Moriš to reći? Ali, i ovako kako ti na crtama piše da napred 2 odrasla, to je pozadi 2 mala. Što ne, može 4 odrasla se vozi? Ma može, ali znaš koliko bude nabijeno, meni sve u kičmu udara. A kad si položila Ivona? Sa 18. Ja nisam, imala sam priliku milion puta do sada, ali mi se ne da. A nije te vukla to nikad? Ma nije, volim ja vožnju i sve, vozila sam ja auto, ali mi se, brate, ne da sad tu vozit nekoga, razumiš, kad je bolje da budem suvozač i mogu bi pijana. Jeste. Ali stvarno, ona se zezali, to jeste. Sad zajebam zakon. Mene, znaš ti koliko puta kad idemo tako s društvom, uvek ja vozim, razumiješ, uvek. I oni možda piju kako će se baviti, to je najgore. Pa i ni ne mogu. A ti ne piješ kada vozim? A ja vozim, ja samo kažem djevojče vozim, a ja se ubijem više od njih. Ne. Kad si luđa? Ali ne možeš kad treba da idemo negde. Kako kad treba da idemo negde? Sam trebao da vozim. A ja pod gas. Ja, majka je bila sestra i komšike 2. A ja sam bio kod tom komšiju na Slavu, tu možda 15 km do komšija mi je tu mu selo. Da. Evo si pio. Pio sam me prati kako da pijem na Slavu sam pio. Da. Ajde da duvamo. Ja mu kažem gde sam bio na Slavu. Pa dobro kaži. Taj ga zna, znam da ga zna. Ja bih rekao rođeo samo. I nisi duvao? Ma joj, nisam ništa. Zna svi on duvi to. Samo kažem, tu sam bio, evo ženu i dete mu vozimo. Stvarno žena i dete je kod mene u kole bilo. Ja niti sam jurio, niti ništa normalno vozimo. Pio sam, pa vidim se. Pre sam jurio kad pijan. Sad kad sam pijan, nema šanse da jurim. A kad, ne mogu da gledam, a da vozim. A kad sam ni pijan, ni trezan, ale majko, to mi je najgore. Znaš, pod gas popiješ 3-4 rakije. Koliko vam je dozvoljeno promila imati kod vas? 0, ja mislim da sad ništa. Ja mislim da je sad po novom zakonu ništa. 0,3 bilo. Pre je bilo, da, 1 pivo, tako. 0,3 bilo. Kad sam ja ti ga me zastavio panduru. Ja mislim da je sad 0. Pa može za profesionalci, za auto može 0,3, mislim da je. A 0,3 je jedno pivo, ne znam da možeš da popiješ. A jednom, to je kod drugara jednog na Slavu, 9. avgust. To veče, ja sam tu proleteo, to je pored bolnice ono. Proleteo sam i 2 drugarice kako živu u zgradu. Znaš kako je drvo iz zgrada. Ja se popnem, tad visok trotoar bio, popnem se na trotoar, i vozim između zgradu i ostajem kući. Ja ne znam ko sam došao kući. I ništa se nije desilo. Ništa, pa ja sam tad studinku jednu vozio ja. Ispao mi točak u vožnju na njom. Života mi ispao mi u krivinu točak. Izlomio sam mu. Bože. To je prvi auto što sam imao, to je ta studinka, to sam uzeo od oca. On ga vozio, kad sam položio, godinu dana sam ga vozio i sve sam ga punio. Ali voziš sad? Pa sad samo tu, što sam rekao sad, da ne pominjem opet. Šta? Pa ne mogu da pominjem, to je brand kao. A koji tip auta? Za 7 mesta. Karavan? Pa, karavan, dugačak karavan. Čim je za 7 karavan? A karavan je za 5, ima karavan. Da.
Ali ovo je kao nije kombi, auto, limuzina. Koga tu prevoziš prostitutke? Da, vozi ih od kuće do... To nekog, nisam ja lično kupio, nego nas 7, razumiješ? Samo svakom Zato. što treba, ali ja je najviše vozim zato što ja uvek vozim. Ne, neće da vas... Ima još neko vozi, normalno ja pijem, ali... Ja sam samo jedno tako sam se napila, dosta bili smo na kućnoj žurci i vozila sam majkin auto, ne moj, i trebam do 7 ujutru da je vratim auto. Ja sam u 7 ujutru stigla uopšte kući i naravno ceo auto slupan. I ja joj dovozim auto, a ona je lim sve ovako u točak uša. Znaš, ona je lim napred sve u točak uša. Ko ti udario? Ja sam udarila u auto koji je bio parkiran. Ona tela da umre, da poludi, kaže ti normalno. I onda nisam više pijana vozila, stvarno nisam. Ja sam vozio. Ja isto tu stotinku. Pazi, ja otidim, tad sam pio pivo, rekao nedavno. 6 krigle crno pivo je to što sam pio, a u opkladu da ću popijem 6 na X. 6 na X. Šta? Od po pola litra pivo. Na X? Na X, jedno za drugo. Odmah krigle kako je jedno za drugo. Ja popijem 6 komada, čoveče. Koja je opklada bila? Plaćanje ture za celo večer. Sve što smo pili, a to znaš koliko se napije čoveče, pijemo sve što ima tequila. 6 na X od pola litra, znači 3 litra. Crno pivo, tad sam pio crno. Da, 3 litra na X. 3 litra na X. Znaš ti kad sam ja poždregnuo to? Ja mislim da je muzika stala kako sam proknuo to u pivnicu. Plus tequila. Ja se tad ubijem toliko. Tequila, meni tequila najgore. Ja samo izvrnem i sad ne pijem s pivo, nego sa energijom. Zato što vinjak ne smrdi i ne znam, nema u domaću rakija, nema. I ja sada pijem. I tad živim i sve. Ja se zaletim tu dok ih razvezem kući da idem. I toliko sam se zaleteo i počnem da pretičem jednog. A nema... Da. Kad mi izleti kuće, jebem ti, ono, ko tele, ovoliko, uličarsko. Ja sam se steglila, ako idem desno ću udarim u nogu. Ja ne znam kako nisam pomio. Došao sam kući, ono, i tablice, i onaj, sve ulugnuto. Sve su I sutra dan prolazim tu, ono se nadulo na kuću mjesto. Majko, to je I strašno. tako je bilo, letarica mu letelo u autobus. I on se krsti. Taj jedan čovjek, on vidio, kaže, onaj se krsti, nešto koji je prošao. A kad letim ja u kontrasmer, namerno letim, u jednosmerno idem kontra, pod pun gas. Dobro, ti si nekako, pa da li si normalno? To kod nas u Lesinzme, tada me navata pandur, a pijan bebat. Još 2 stavim pozadi, ove je obično. I još, pa debil, tu se dokaže, sad se dokaže u vati da mi cep. I ja mrzim da izopilazim, idem kroz jednosmerno. Pod pun gas, prođem kroz jednosmerno. Kao da požuriš, nećete navatati. Pazi, pod pun gas. Jer kad idem u prav smer, čovjek stoji na stop. Ja treba staviti na stop do njega. Njega pretičem na stop, ću dajem gas. Strašno. Gde je vrpaniš ti koji ti se prekrši? A? To ti A to sve neću. A nisam nikad imao... Ne, ja imam problem. drvo. Jer ja živim... Baš ti hvala što sam drvo. Ja živim u glavnoj ulici. I meni je mnogo problem parkiranje. Jer na parking mesta ispred su za građane. Ja ne smijem to da kupim. Kako mi za građane? Šta si ti, seljak? Za ove bre što idu do grada, što za po 2 sata platiš parking. Ne smijem ja. Čekaj, ali nemaš u zgradu neki parking? Ne, jer je baš u samom centru zgrada i nema parking. Ne mreža. Ima samo onaj... To glupo malo. Ima gradska garaža, to jedino mogu da platim mesto tu. A mi je drugar jedan rekao što radi, da ne uzimam to. Ne znam, nebitno. I baš mi problem za parkiranje. I onda ja svidim preko puta, ima od jedne druge zgrade, ali ona malo ovako dalje. Ja kad sam bio u Jagodinu, znam da je onaj park. Park, onda je centar, nije šta je ono, park ima neki, tu smo nas skupljali. Skver. Ispred toga, kad se vraćaš sad u Rikvert, ili kad ideš prema park, s desne strane ima nešto i parking, zato tu nisam platio ništa, samo sam se parkirao. A parking se... Pa znaš koliko sam ja blizu odatle? Tu, ta parking nisam platio ništa. Tu se parkiram. Pa da, to ti je kao ovako jedna kocka. Iz lijeve, iz desne strane parkinzi. Tu preko puta ima neke brze hrane, ovamo da se... Bravo. Izbijaš na centar. A ja sam još malo na gore. Dobro, tu sam ja neki tostovima jeftini, bre. Tu znam da probam nešto jeftino, bez veze.
Ima. Pa tu. Nešto smešno da 30 dinara, 40% je bio. Što se začudio kad mi ne ne kažeš. kažeš. Hoću ti kažem da tu ima ta domaća hrana. Sarme i to što ti ja kažem da... Tu blizu? Tu bre, na taj parking odmah tu. Baš gledao tu domaću hranu. Mnogo lepa hrana, kakva hoćeš. Nebitno. I onda mi to mnogo pravo parkiranje i ja idem preko puta, tu mi je jednosmerna ulica. A ona je pola jednosmerna, pola dvosmerna. To je katastrofa ta ulica. Kako pola? A ima razliku? Zato što... Sve je razdvoje. Gledaj. Ovako jednosmerna. Tebe smiri se. Gledaj. Ovako jednosmerna. Do ovde. Jer ovde ima jedna ulica. I ona je do ovde jednosmerna, možda ideš ovamo, a možda ideš pravo. A ova je dvosmerna, ali odavde možeš samo ovde. Ne smiješ pravo. I ja uvek tu idem pravo. Uvek. I uvek me ne hvata, zato što kad je zatvorena ulica, ja ne mogu. Razumeš? Kad mi je zatvorena glavna, ja nemam kako dođem do kuće. Oni ne razumeju koji je meni problem. Ja kažem, mnogo imam problem oko parkinga. I uvek mi prebacuju što se ja penjem na trotoar kod moje zgrade. Šta da radim, brate, negde. I ono uporno kao slikali smo te, stići će ti na adresu, nemoj to više da radiš, kažem s nama, ali ja nemam. Sad počeli samo da slikaju, nemamo. Ne, samo slikaju, čao. Pazi, kod nas nema ni parkinga. Znaš li to sad? Sam ti rekla, sam platila 46.000 za parking. Sam imala kaznu. Morala sam da platim. Stigla mi na posao. Znaš da svi pričaju kao to se... 30.000 sad treba platim, ne znam da li... Ne, to kao fora kao ne plaća se. Sve se plaća i niko neće da te čeka ili da mu ostaneš dužan. To nema šanse. Meni rekli kao, nemoj te kazne što imaš kao stavio fioku slobodno, to kao niko ne plaća. I meni stiglo. Meni 30.000 sad, ali trebalo mi stigne, nije stiglo kad sam pošao. U roku od 6 mjeseca da isplatim na 6 sati. Po 5.000 mjeseca. Za? Pa tu sam jednog napsovao na rasnost. On me tužio po slično su. Kako to odmah kazna? On te tuži, već treba da Budala tužio me. On pa imao svedoka u taj rudnički autobusima. Slepca. I onaj milicajac već je bolje se ih zbio manja kazna. Od 100 do 150.000 kazna čovječe. Zašto? Zato što si na... A ti si 30? Pa znaš kako mogu 30, da ne pričam. Jedno, preko nekog. Ali to bre mnogo kazne. Jebem li ga kako to. Onaj kaže bolje ga izbiješ nego da... Imao svedoka. On jednog, ja sam imao sve i ne mogu da ga dobijem. Što? Zato što je on ugrožen kao manjina. U svoju zemlju mene tuži neki brati što ga... Ne razumijem, stvarno ne razumijem, ja sam rekao. Sam mislim ja da odem negdje neko bi mi zaštitio. Niko. Ovo sam barem 5 šamara. Treba si. A šta je? Šta je? Šta je on? Musliman mora biti. Ja sam u topu. To je valjda. I njega i sve živo. A to ti svedoci, to mi je najveća glupost na svijetu. Ja svedoka kad ubatim, a ovo... Ja se s njega zamirio tu. A ovaj ni kriv ni dužan ne bao. A onog nisam smeo bijem zato što vozi autobus. To bi ne bao sve. To šoferstvo vozi. Firmin autobus. Njega rekao sam, kad. I on nagovori ovog da me tuži, on mu se dok. A ovog nisam mogu, ovaj javi se nešto i ja njemu sve po... Ja sam i ovom, ali ovaj nisam na nacionalnom osnovu. Da. Jo, Bože, šta sve ima, kakve sad tu priče ima. Ne mogli se ispričamo za 2 godine da sedimo ovde. Ali mnogo mi u zadnje vreme bio dosta život. Sve jedno isto, svaki dan. Živiš Ne, pazi mi, u zadnje slobodno, da. 3-4 mjeseca, ono kad radiš sve isto, ja kad sam u zadnje... Sve, branđo. Ja ne mogu više, počela sam jedno isto da jedem, počela sam jedno isto da radim, ne mogu, muka mi više od mog života. Ja sam zimus. Cela zima mi je bila ustavljena. Idem tu na kafu kod drugara. 9:10 ustanem. Promajem se na fejs, idem u kafanu. Tu se majem do 21, se idem u grad na kafu. To znam da sam do 3-4 tamo, onda odem kući. Ako ima ručak, obično ima uvijek majka spremio dan za pust. Samo stavim pod grejem, zimus založim da bude toplo kad dođu. Kako lepo. A? Založiš. Pa mora založim, kad sam kući jeba na posao, kad ne založim. Pa dobro, ložite, to mi se sviđa, mi naložimo. Ti ga struju? Pa da.
A ja ložim džavo na struju, samo vam u drugi sobe, nema, koliko mi treba struju. Na pećki. I onda odgrejem ručak, napravim salatu ili iznesem, ako je tušija nešto, ne zavisi ako je zima. I samo jedem i onda se vratim i poslije to 1 sat sedim u mali obet, to kod skanja najveće. I većinom, vikend kad dođem da idem negdje. Pa da, Sad u zadnje vreme nisam imao ništa, zato što sve se završilo. Leto, bazen, jedno drugo. Tu baš pred ovo. Ma di, nervira me to. Ja u Ražen sam išao najviše, znaš da je Ražen. Ja na bazen, znam. Tu najviše na bazen, zato što Leksinac ima jedan mali I sam. u Ražanj mi smo skupljali putnike. Da, rekao sam. I u Ražanj, Pa dobro, i Aleksinac, Ražen, Leksinac, Prokopjević. Jagodina 50 km. Ne, ali mi idemo autobusom tamo. Dobro, znam, na autoput. Minibusom, da. Kombijem. Da si bila nekad baš u Ražen, si ušla? Ne. Nisi? Nisu. Nije ja Ali- tamo drugari. Ne, I ali onda znaš šta? odem tamo. Najgore kad kreneš da živiš tu rutinu i samo to, i samo to, i samo... I mozak ti se navikne kao budala ovde. To ti je život i nema ništa drugo. Ustajem ujutru, sada radim ujutru, pre podne, tačno se zna kad, šta, kako radim. I to ugušiš se u tu Pa isto rutinu. ja nakon sebe. Ugušiš se. Isto. Ustanem, kad sam ubrao, samo što se promeni 2 druga pa 2 treća. Jedino to. Meni stvarno mnogo. Ustanem, znam tačno. Ustajem u 5:10. 5:15 imam autobus. Ja samo se obučem i Kao robot. izličem na ulicu da setim autobus. Jao, Ajde, mora da spavamo, stvarno će budemo mrtvi sutra. Mi se treba da ispadamo. Okej. Će kaže, gde si bila ti, djevojko? Si bila. Gdje se kupaš? Sutra uveče. Gdje školjke skupljaš? Što si probačao? Šta sam... Ne, bre, ne. Znaš kada vam mora? Ništa se ne mora. Mora samo se umre, to će se. Ide se piški da se da piški se radiš moraš. Evo mi isto je sad tu. Šta? Pa ovo što se... Piški? Kako? Hoće li staje nas šta? Ko je ovo? Rada. Evo. Ja sam Ervin. Ne, ali... Svetlo, ljudi. Ma razumeš? daj bre, molim te. Dobro, ti si baš golo skoro. Pa ja ti za to kažem bre. Ne, ja recimo, dobro neću ti kažem sad, ali ovako, da limonadi, razumeš? Ne znam. Ali nije mi da nešto kaže, posle sam se osmislio šta sve da mu kaže. Kome ne? Ona budala mnogo sad. Mora samo na glavu, kad samo da sam piški.
Pa dosadno, ja je ne konstantujem jednostavno. Da. Nego samo sam će još da mi ispričam nešto. Ali nije mi ništa pitala više. Ignorišem. I tako da... Ali ti si dobro reči izabrao. Sećaš da se ona naljutila kad si joj rekao da prostitutka. A, pa znam ja da ću. Pa pogađa istina, razumiješ? Pogađa. Ajde istinu, idi leći. Be, Stefani, molim te. Mislim, molim te. Okreni si spavao kad si spavao. Mislim, da. Pa čekaj, ja se stvarno ne lažem. Pa se tako oblačim. Da. Pa ja, ako njih ne znam, onda ja ne znam jedno. Pa realno ti pričam. Pa i ajde ne kažem 1000 ću prestignuti nervima, ali mnogo bile takve. Pa ozbiljno ti kažem. Ako nije to, onda ja ne znam šta je. Ako nije prostitutka, bebati. Jeste. Mislim, je tako. Mislim, meni ne smeta, stvarno mi ne smeta. Ma dobro. Ali onda nemoj mi sve kači, ja ti sve kažem što mislim. A to što će se... Što onda? Zašto tebe nije zvalo ovde? Pa nije me zvalo. Pa što Ja bih stvarno napinjao Pa majke. za to ti nije zvalo, bre, pa šta? Ono, tu kad smo bili. Ja sam ono, ajde prvo ovako, i ono, znaš, normalno da ti nikad ležiš. Da. Jer ona mi drži ruku. I ona pobeže. Pa da. Pa čao, rekao. Ako neću, čao. Ću se zabavljam, ja to imam, neću mogu zabavljati. Lotka. Nema da me zove bez nešto sutra. Kako? Ubit ću te. Kako? Sezam se. Opustit ću se sigurno 200%. Što? Mislim da ne kažem 200, ali... A što? Pa tako mislim, dakle znam. Otvori oči. A to je dobar osjećaj kad se spava, ti otvoriš oči, on ti još lepše kad se otvoriš. Svaki put je sve lepše kad se otvoriš, da? Da. Ali kad otvoriš ti mnogo teško. Pada kada... Pada. Ne spava mi se, nego sam mislio već. Šta? Sjetio sam se za mate ovake. Pitala sam. Sve jedno da... A odmah kad ste vidjeli? Pa ja ima sjeram po meri mi je guzovi. Gledala, on je zaljeno. Jednom sam žimi sve tako jebao. Ja sam se zgrozio. Upre, brat. Majke mi, možda i tu nisam... sad mi muka žimi sve. Izgubiš volju za život. Jebemnik. Ja sam vidjela malo pre, baš mi se skrozila. To napred lepo izgleda, nije toliko strašno kad napred gledamo. Ma i jeste. Znaš koliko je ružno kad je... Od pozadnje. Kod lakava dupa. Ne znam. Ali ono izletalo. Jebem ti. Pa čekaj, realno, ali nije. Oči. Ja kad sam dobro došla na okusnici, spala na dlanke. Pazi, ne kažem da mora, ne mora bude, možda šišaš, brate. Ne mora, stvarno ne mora. Dobro, ne moraš često, ajde, okej. Ali ne moraš ni sve, možeš lepo. Da. Što? To stvarno lepo možda Ja bude. ne znam da bi meni ovoliko mogla porasti uopšte. Pa za 3 godine. 4. Jebem. Ja, brate, isto, brijam ga, brate. Prvo sam ga šišao.
Šta da brijem? Lakše mi neko. Ja ne brijem to, njega brijem, ovo brijem, mora ga briješ bre. Da. Ovo je beo nekako. Čuma. A si se prije ovdje? Ovdje? A? Ne znam da ti jeste ne bila skroz u čašak. Nisam, ja sam dan prego sam ušao ovdje. I ja? Dan baš. U 8. Ne, ja sam ovdje, morala sam. A ja sam mislila, danas nisam. Sutra prekst. Se ne pijem u čašak i to je to. Ali ne znam mnogo, ali ova krema je mre. Namažeš je pre 5 minuta i ćao. Strano izgori nešto bre. Šta pre? Dakle, za mene nisam 5 minuta ispiraš sam se skidaju dlake. Ništa ne mrda. Koliko dobro zvar. Pa daj to ću uzeti. Od koga te treba uzeti? Od Barbare. Dok oblačiš padementil, samo navuci padementil, pod lukom sad izmažeš kremu, pereš ruke dok uđeš unutra polako, mora skineš se, skineš padementil polako, pustiš vodu, već treba da skidaš prošlo 5 minuta. Ću uzeti. Ovako dobro stvar. I samo ovako malo. Sve je Ma dobro to. razumeš, ne moraš baš da pustiš vodu. Ma dobro, razumijem. Sunce. Ne samo ti. Bilo ko da odimati. Ja mislim da niko nema. Mislim da ima oko pa i tamo ljudi rade i još. To je prašina. Pa taj dečko što ima to po leđima i po licu, to je to. A ovo, ma nije on takav došao tu bre. Tako vam koža, 3. klasa. Čuti, ajde spavati. Nemaš nekakav naporan dan, moram se spremati cijel dan, majke. Ti si spreman. Ti si spreman. 4 minuta gradnje, majko, sad ne mogu da spavam. Kako si dobar. Beži od mene, beži. Jučer sam spavao tamo, ti si okrenuta bila na vamo, sam spavao, ti si okrenuta. Pa tako mi ne što to znaš. A što? Što? Spavi će kući. Ja sutra neću valjda kukam, nemoj samo to da mi Nemojte da mi želiš. Nemojte da mi želiš, ali neću. Već sad vremena da se nosim. Ali ako ne kukam, nemoj da misliš da mi je dobro. Spavaj.
se za mene sikiram. To se za mene sikiram. Više boja opet. Hoću se da pijem, neko ću pijem. Moramo zajedno. Ti ne piješ, piješ. Ja da se napijem, pa što napijem. U stvari, ne znam ovdje kako će bude. Nisam pio da mi normalno. Ne, ja i ovako nisam alkoholičan, pijem svaki dan, pa kad sednem pijem dosta. Look.